Dobroveče Žanetiću, dobroveče Petroviću. Dobroveče Ljubičiću, dobroveče Žanetiću. Dobroveče Petroviću, dobroveče Ljubičiću i dobrodošla Direct Media. Beli mačak Ahil, koji živi u muzeju Ermitaž, biće službeni vidovnjak svetskog prvenstva u fudbalu. Rezultate utakmica vidoviti mačak će pogađati birajući između dve zdelice sa istom hranom, ali različitim zastavama. U otprilike isto vreme kada se saznala ova vest, predsednik Srbije ugostio je fudbalsku reprezentaciju Srbije koja se priprema za svetsko prvenstvo u fudbalu. Predsednik Vučić je istakao da je posle pregovora sa premijerkom Anom Brnabić i ministrom financija Siniša Malim ovlašćen da saopšti visinu nagrada. Ukoliko naši momci osvoje prvo mesto na svetskom prvenstvu, da će biti apsolutno rekordna nagrada svih vremena, 10 miliona evra, da ukoliko budu osvojili srebrnu medalju 5 miliona evra, ali imaće nagrade od 500.000 ukoliko prođu grupu. Pa neko ima vacu, neko ima acu. Mi imamo acu. Tako nam zapalo. Jes, hvala. I on je dobar prorok. Mislim, moglo bi se reći da je proveko neke stvari, ali on mislim, proveko. Sad nisu još to stvari, ali mora da vidimo. Ta prva často se uglavnom dešavaju u budućnosti na tom terenu je on slab. Ali kod njega ovaj metod koji se primenjuje kod ovog mačka Ahila, da mu stave dve zele sa hranom, pa koje priđe tako pravične budućnost, ne bi palila, zato što on čovjek prosto ne jede. Ne jede. I redko jedna. Kad bi mu stavili tek dve šnicle, to bi prošlo svetsko prvenstvo dok bi se on odlučio ko je pobednik. Mislim, prosto čovjek ko ne jede, taj ne može da pravi će bolje znao i metod Mahila. To je probala Angela Merkel. Ona mu stavila dve šnicle, levu i desnu, i je rekla da će da priznaš Kosovo, leva šnicla, da, desna šnicla, ne, i on nije jeo. Pa jest. Jednostavno. Ja mislim da je tako bilo. Nisu mu dobro postavili, da smo postavili severnu šnicu i južnu šnicu, možda bi rekao, ajde daj ovaj dve severne deo. Pa jest. Mislim, njega možda, on je, vidi si iz ovog priloga da on možda ume da praviče budućnost ovu fudbalsku kad ga stave između Ane Brnabić i Siniše Malog. Kad počnu ti pregovori, koji se vratno i zovu pregovori, jer on prvi govori, pre govori svih, pa onda oni to prihvate ili praviče budućnost tako da se prvo izdere na nekog, na koga se prvog izdere, to će da bude, mislim, s te strane. Ali ja mislim da su ovi naprednjaci, oni su smislili jednu novu vrstu proricanja budućnosti, novu vrstu vidovitosti. To je proricanje budućnosti gledanjem u Vučića. Ali imate ove vidovnjake koji gledaju budućnost gledanjem u šolju, pa imaju u pasulj, pa ima tu neke razne metode. A ovo je nova metoda proricanje budućnosti gledanjem u Vučića. I to je isto se obavlja kao i gledanje u šolju slično. Znači, samo mora da obrneš malo Vučića. Obrneš ga da se osedi, ali uvek nekako mokar od rada, jel, i jeda. Dobro. I onda, recimo, kad Vučić, ne znam, pije vodu, onda biće poplavljen. Znači, kad Vučić ovako slopi ruke, biće mir u svetu. Kad Vučić podigne, recimo, levu obrvu, ja ne mogu da podignem, ali on može, vjerojatno, znači, biće 500 evra plata za dve godine. A ako Vučić, ne znam, podigne desnu obrvu, onda će biti Siniša Mali ministar financija. I ima tu raznih fora. I jedna baba iz Negotinske krajine piše knjigu o tome. Pa ja ne sumnjam. On je legenda u Timoku. To je prosto jedno moderno gledanje u budućnost. Moderno vidovnaštvo. Naprednjaštvo. Dobro. Ja bi dao sve na svetu da sam bio muva na zidu kad se odlučivalo o tome kolika će nagrada da bude. Prvo, strašno bi mi značilo da sam mogao da čujem kako to sad predsednik njima dvoma kaže, prepustite mi da ja to kažem. A onda oni malo razmišljaju. Ančiti ne bi imala ništa protiv da ja tu radosnu vest, to obećanje obavim, jel? A ona mu kaže? Pa ajde, ako ti baš toliko znači. Ne imam ništa protiv. Pitaj si Nišu. A druga stvar je što bi me strašno zanimalo da saznam kako su to oni odlučivali u visini nagrade.
Šta su oni rekli? Razume se da je prva rečenica bila šta nas košta da im obećamo bilo šta kad neće ovako ništa da urade. To ali... je ko 500 evra u stvari, je li tako? I samo je 10 miliona. Jeste. Ali je to su tome što treba da odmeriš i tih 10 miliona. To ti je jedna mudra granica između poetskog podstrekivanja i besramnog onako podsmevanja. Znaš, mogli su da im ponudu više, 100 miliona, ali vjerojatno se neko setio i rekao je, nemoj brate podmićivaće, sramota je. Znaš, kao, ono, šta i košta da i po milion evra nekom sudiji tamo u Ruskom? Možda po milion, po par miliona sudiji svim igračima. Podmite i Brazil i Kostariku i ove Švajcarci. To su sve nacije koje nisu osjetljive na mito uopšte. Pa da. I ja bih u tom smislu, ako se ovo, naravno, pošto nećemo da uzmemo svetsko prvenstvo, sem ako se ne bude podmićivalo, ali nemoj dovoljno para, ja bih ovo zadržao. Ja bih zadržao tu praksu da nešto što ne može daješ 10 miliona. Dobro. Pa sad recimo, na primjer, ministrima vlade koja uđe u Evropsku uniju svakom po 10 miliona. Šikete. Šta ima veze? Znači, lepa je to praksa koja prosto samo treba se nastavi. A druga stvar koja je jako važna je to je mačak Ahil. Mi njega treba da uzmemo. Kad se završi svetsko prvenstvo, on nama može, ako ne upali ovo sa Vučićem, da pomogne da mi o raznim stvarima saznamo što sad ne znamo. Kad će da poraste kako treba privreda i ekonomija, kad će da bude plata ona od 500 evra što proriče predsednik već godinama pa nikako da prorekne kako treba, kad će ujedini opozicija. Znači, ja mislim da po svim parametrima i ekonomije i politike mi treba da prosto uzmemo tog mačora i kad god nešto ne znamo, a mi se onda uvatimo za mačora i onda znamo. A jesu. Kad smo kod mačora i vatanja za njega, ja sam gledao i odmah mi je palo na pamet da ne treba da nešto teoretišem ja o tome, kad znam ko mnogo bolje zna o mačorima i o mačkama. Jes, imao. Bio je jedan naš političar koji imao mačora koji se zvao Draža. Jo, ja ne mogu se setim ko to beše. Moguće je da je to bio ovaj na koga sam ja mislio. Ajde da ga prizovemo. Mac. Evo, drago mi je što ste me pozvali, u penziji je malo dosadno, a dosta čitam u poslednje vreme, počeo sam i da pišem memoare pod nazivom Kako voditi vladu, a ne izaći iz biblioteke. Ste hteli nešto da me pitate ovako stručnije ili... Pa možda da nam objasnite eventualno malo o mačoru iz Rusije. Vi možda nešto znate o toj mačor, temi. Mačor, Ahil je divan primjerak ruske bele mačke, latinski cica macis mrnjau, a potpuno je beo, ima plave oči. Voli da se mazi, ali neće da se mazi ako vam nisu baš čiste ruke, jer neće prlja krzno. Najradije se hrani belim miševima, ali voli i belu ribu, beli luk, bele bubrege, ne odbija isto. Bela mačka, razumljivo. Naravno. Belanović. Tu i tamo čašu belog vina i tako. Voli da čita beletristiku i da gleda u Lenjingradske bele noći. A što se fudbala tiče, ako ste misli vezano za to, fudbal nešto ne prati mnogo, ali verujem da će nas naši momci lepo predstaviti na predstojećem svetskom prvenstvu. I to mislim na sve naše momke. I Slavnića, i Kićanovića, i Dalipagića, i Kapičića, i Šolmana, i Plećaša. Koliko ste vi obavešteni? Zoran Lutovac novi je predsednik Demokratske stranke, odlučeno je na izbornoj skupštini te partije. Od ukupno 1260 delegata koliko je glasalo na ovim stranačkim izborima, Zoran Lutovac je osvojio 659. Kandidatkinja Gordana Čomić 468, a Branislav Lečić 123. Demokratska stranka mora biti jedan od stubova budućih saveza koji će preporoditi Srbiju, koji će menjati Srbiju na bolje. Da li mislite tu na Savez za Srbiju Dragana Đilasa? Savez će svakako biti. Moraju da se političke stranke da se organizuju, da se dogovore, da stave sujetu po strani i da rade ono što građani očekuju od njih. A građani očekuju udruživanje, sinergiju i delovanje u interesu svih građana. Opet ova španska serija opozicija. Jel prati to više neko? Kako bre, pa ja pratim recimo, meni to je strašno zanimljivo. Jel? Znaš da je 2856. epizoda u toku sad. Dovodim neke... Kako to izgleda, majke ti? Božanstveno. Evo recimo, kaže, u 2856. nastavku španske serije Los Opozicionistas došlo je do dramatičnog obrta. Skromni, ali hrabri, El Niño Lutinho, pobedio je sinjoritu Čomitu i Don Leka i postao spasilac stranke
demokratske stranke El Salvador de la Partido Democratico. To je prvi saznao i sa marijačima. Doleteo da proslavi El Gilasio, poznati kao Tajkunero Gigantes. Strah i trepet za Los Platanos i Los Garaganos. El Niño Lutinho ga je zagrlio suznim rukama i rekao mu da će se sresti i razgovarati čak i sa Alejandro Jankos i sa Lupus Jeremis, pa ako treba i sa crnim vragom, Diablo Negro. Samo da se oformi ujedinjeni sindikat gubitnika izbora. Union de Unidos Perdedores de Elección, skraćeno u dupe. Pa kad za koji dan tako sveže udruženi krenu, trešće se montanja, rodit će se raton. Trešće se planina, rodit će se miš. Ova epizoda je bila dobra. Dobra, da. Navučiš me da ja počnem da pratim. A to je ceo cilj. A ja sećam nekih starih vremena demokratske stranke, kada je Zoran Đinđić imao onu čuvenu metaforu, život je čudo. Od 40.000 spermatozida, samo jedan uspe. Dobro. Ja mislim da bi, kad bi sadašnji neki lider demokratske stranke došao na neku skupštinu i rekao život je čudo od 40.000 spermatozida, samo jedan uspe, da bi se ovi svi javili i rekli pa nas nema ni 10-20.000, mislim, kako sad uspemo? Mislim, prosto... Je li ih nema toliko? Pa ne, ima ih možda, ne znam, mislim, prosto nekako variraju ti... Nema, oni se dele stalno, ko meba. Pa jesu. Oni su ti ušli u školski program, ali te ne. Matematika se predaje po njima, deli se kao demokratska stranka. Deljenje za treći raz za sve škole. Treći raz za sve škole. Pri tome, paradoksalno deljenje. Svaki put se podeli na dva dela, a ostane cela. Demokratska stranka. A nekako ovaj Lutovac, on dečko je ovako, mislim, ja kad sam gledao te izbore u demokratskoj stranci, to je mi izgledalo kao neke, kad ljudi gledaju, to izgledaju kao paraolimpijske igre. Svaki ima neki hendikep. A ovom dečku njemu je bilo najveći hendikep što nema hendikep. Niti je ovaj, niti je onaj, znaš, niti je tamo, niti je vamo. I cela strategija te opozicije mi se nekako čini, to je ono u varijanti kao pašće on sam, znaš. Pašće sam, misle na predsednika, jel? Vučića. To je... Na ovog njihovog predsednika. Gravitacijono shvatanje politike. Pa jeste. Tako da oni mogu taj DS možda promeni ime, recimo, da se zovu Drvnuće sam. Da se zoviše demokratska stranka, nego doći to samo, znaš. To je onako da se uteše, znaš. Ja ne znam, prethodni lider DS-a Šule Šutanovac, on je imao na jednoj njihovoj skupštini je rekao da je David rekao Golijotu da mora da padne jer je toliko veliki, je li tako? Da. I to je, znači, ja mislim da se sad strategija opozicije pravi po tim nezaboravnim biblijskim pričama gde ti treba samo praćka i gde ti treba 4 kamenčića i 5 kamenčića i da prosto se to završi. Nekako ne vidim drugu koncepciju. Ima, postoji fidelno rešenje, to je stranka jedna koja se još nije osnovala, ali moralo bi, s obzirom na to kakva je situacija u toj građanskoj Srbiji, što bi se reklo, a to je mora se osnuje stranka intelektualnih snaga alternative. Skraćeno SISA. Mada u principu može se zove drugačije, a to je Savez izuzetnih srpskih apstinenata. I to ti je ono sve fancy, oni su, svi se vole, tolerancija jedna neviđena opšta i tako dalje. I što je najvažnije, svi imaju lepe zube, jer su oni protiv bezube i krezube Srbije. I to onda su oni lepi, onako sve, oni porcelanski unutra postoje. I jedini problem su ti zubi ne ujedaju. Već... izvesan broj godine. Ali Vuk Drašković, koji je vjerojatno najpoznatiji srpski opozicionar svih vremena, bar onih 10 godina kada je bio opozicija, on je svojevremeno dao recept kako se ruši neka vlast. Mislim, mora drma šljivu. Sad ćete, posle 5. oktobera on imao čuvenu rečenicu: SPO je drmao šljivu, a onda su drugi pokupili šljive. I onda se on čovjek popao na šljivu, mislim na tu šljivu koju sad ovi kao makneni ne drmaju, su gradska deca uglavnom. I onda nema ništa od toga. Znači, mora se nađe neko ko će drma šljivu. Komisija za imenovanje ulica u Čačku usvojila je predlog da ovaj grad dobije ulicu Petera Kelena, koji je vlasnik nemačke kompanije Forwerk Autotech, koji namerava da u Preljini kod Čačka otvori fabriku. Gradonačelnik Čačka kaže da ideja je isključivo njegova i da je ukazivanje te vrste počasti najmanje što grad može da učini za onog koji će biti simbol nove reindustrializacije Čačka. Mislim da svaki investitor koji
zapošljava 1000 ljudi i najmanje 1000 ljudi investira oko 50 miliona evra, zaslužuje bar jednu saobraćajnicu koja je do sada nosila naziv servisna 3A ili tako nešto slično, na 10 km od centra grada. I moj predlog će uvek biti da svi oni ljudi koji investiraju ogroman novac, koji zapošljavaju naše sugrađane, donose novu vrednost u grad Čačak i u Republiku Srbiju. Najmanje što može neka lokalna samouprava jeste da im eto, učini toliko da tu neku saobraćajnicu daleko od grada nosi po njima. Pa lepo je što su se setili ovako nečega, lepo. Mislim da je korektno. Samo mislim da nije u redu da recimo zapostaviše Velju. Zašto Velja tu? Nigde njega nema u ovoj celoj priči. Nema Čačka bez Velje. Tako da, i Velje bez Čačka. Jer on je, brate, na neki način simbol tog grada. Mislim, možda čak i više nego Kićanović ili Bora Čorba. I ja znam otprilike šta bi Velja rekao na ovo, onako malo sa gorčinom. On bi rekao, pa ne, mislim, znate šta, ljudi, mislim, ono što sam ja tom gradu uzeo, odnosno ostavio, to niko nije me ostavio, bre. Ja sam toliko toga osjetao, ja sam se toliko žrtvovao zbog tog grada. Pa ja sam svog jedinog brata, bre, ostavio tamo da bude gradonačelnik, ljudi. Ej, bre, jedinog brata, ako to nije žrtva, ja ne znam šta je žrtva. Ja poznajem taj grad, što se kaže, ko svoj džep. Mislim, zato će Čačak uvek i ostati u mom džepu, mom srcu. Mislim, u srcu, bez obzira da li neka ulica ili deo grada dobio moje ime ili ne. A jebe, dođe mi da šutnem tamo nekog ko novinara. U dup. Mislim, ti naprednjaci, oni su vazda, njima je bitno, ti nazivi ulice su mi bitniji od svega drugog. I sećate da se Toma Nikolić svojevremeno iselio iz Bulevara Zorana Đinđića zato što se zove Bulevar Zorana Đinđića. Znači, njima nije bitno. Pritom u veći stan. U veći stan, ali njima nije bitno. Ali to nije važno. Ne, nije to bilo presudno uopšte. Nije bitna spratnost, nije bitan kraj, nije bitan pogled. Ne. Znači, bitno je samo kako zove ulica. Oni daju oglase, tražim ulicu zgodnog naziva za preseljenje šifra naprednjak ili šifra Toma. Ovaj predlog da se sad ulice daju investitorima, ja mislim da bi to trebalo dići na viši nivo, da svaka opština, zavisi koliko investitor u kojoj opštini otvori radnih mesta, da toliko se dece nazove po investitoru. Recimo, po onom tenisu koji će kod nas da uzgajivaču svinja, bi mogli da se zovu deca, da se zovu tenis. Ljubičić tenis, Žanetić tenis, Petrović tenis, Ivanović. A ako fabrika hoće, možda i po proizvodima? Jeste. Prase, Žanetić, Prase. Pa može, ne znam sad koliko bi ljudi na to pristali, znaš. Ili Jura, možda se zovu po ovo Juri, jel? Jura Žanetić, Jura Ljubičić, Jura Petrović. I onda, ako ih neko proli da je to po ovoj korejskoj fabrici Jura, mogu da kažu da je to po Juri Stubliću, da su mnogo volili Jura Stublića, ali i on se ofucao nešto u zadnje vreme. Ali nije dovoljno to. Znači, to treba prosto nastaviti. Investitor kad donese pare, on, brate, čovjek ima pravo ne samo na ulicu, i ne samo na, nego ja bi to, evo, može i slava, šta fali? Kako? Znači, da se beatifikuje Srpskoj pravoslavnoj crkvi Jura, recimo, taj što smo ga, on je Sveti Jura, da mi imamo neki, malo zvuči katolički, ali Bože moj, šta da radi? Jurovdan. On bi bio Jurovdan, da bom. Jurovdan, zaštitnik i investitora. Jeste. I zaposlenih. I kablova. I onda se skupi. I buksni onih. I skupi se. Na sofri se skupe gosti svi u pelenama za odrasle. Zato što je to u okviru tradicije koju... Bože me, oprosti. Apsolutno. Žanetiću. I onda to, pravo prve bračne noći, čekajte. To smo zaboravili potpuno. Zašto se radnici venčavaju, davaju koliko investitor nema koji je dao pare? Nema, i to što kaže gradonačelnik Čačka ne mora baš ni tu na tom mestu, nego tamo negde na 10-15 km od svadbe. Minimum. Pa jes, malo da se izmeste. Da se izmestio, dakle. Dakle, i da investitor ima prava na kraju krajeva da kažnjava, da nabija na investiciju neposlušne radnike i građani u principu. Mi smo navikli, brate ljudi, mi smo 500 godina živjeli pod Turcima i sad je došlo očigledno vreme da 500 godina živimo pod investitorima. Možda i nećemo, ali takvu želju pokazujemo. Da, jesu. Poslanik Skupštine Srbije Meho Omerović objasnio je gostujući na TV Prva kako je na frankfurtskom aerodromu došao u situaciju da bude optužen za krađu kozmetike u free shop prodavnici. Ja sam već osjećao, kažem vam, tu te stomačne tegobe još u letu iz Beograda. U određenom trenutku
Ja vidim neka akcija, 30% sniženje nekih parfema. I priđem tu da uzimam jedan parfem u ruku i uzimam komplet ona tri L'Oreal Carmina. U tom trenutku ja imam ranac u desnom ramenu. U tom trenutku ja doživljavam stravičan, jak, snažan, neizdrživ bol, kao da mi je neko ovdje zabio nož u stomak. Ja se sagnem se, zgrčim se, ispustim ranac i odjedan put osjećam da budem otvoren kako creva počinju da mi se prazne. I izletim, izađem iz tog prostora i odem u toalet, budem tamo 10-15 minuta i postanem u toaletu svjestan da u ruci držim parfem. Pa dobro, dešava se to. Svakom se desi da mu proradi meho ili mehur u nekom trenutku. Jel? Ali ja mislim, ja sam zavišao kako je mogla izgledati ta situacija sa ovim mehom Omerovićem. Da. Pa ja bih pozivam da je on išao po aerodromu i tražio negdje da piše free shit. A. Ali je ono video free shop. I onda je ušao u free shop i video još, kaže, 30% popust. Uf, taj, mislio da je ušao u free shit i onda je, kaže, još možda dobro da se i jeo. Dobro da se je prođe. 30% bolje. I onda je dovatio tu te parfeme i te karmine, mislio da je malo žvalja po vratima, ono, znaš, dok mislio da to dele, pot uvek kiše na vratima, ako ste vidjeli u tim... Meko vuski. Da, piliš ono, znaš, kao, meko je bio onda, da. I mislio da to tome služi, da je to po evropski standard, da mora dobiješ tri karmina i parfem kad ješ u WC, mislio. Free shit. I kažeš da su skupi markeri, majko. I onda kad ga ovaj upozorio da taj čovjek koji radi u free shopu, koji je kako on mislio da je baba sera, jel? Da to nije to, onda je otrčao na pravo mjesto. Ovo opravdanje uopšte nije loše. Ja bi to nastavio da koristim i dalje u ovakvim situacijama nezgodnim. U bolama je stomak i to. Pa da. Dobro. Uđem ti ja na fakultet i preseče me nešto stomak. Odem ja u toalet i kad odjednom vidim falsifikovani doktorat s mojim imenom u rukama. Majko. Zmisli. Dešava se. Dešava se, šta, ima slučaja. Odem ja, povučem vodu, kad vidim, ja uzeo kredit od banke koja je propala država. Zamisli ta situacija, to čuti. Znači, nema šta ne može se objasniti na ovakav način. I ja mislim da moramo imati razumevanje, jer kad je baš tolika frka, ovo se sad odnosi na njega generalno, stvarno se pomuti malo razum. Svi smo mi bili manje više u toj situaciji. Naravno što muškarci dođu to. Jedan moj poznanik je isto tako na aerodromu nije našao toalet papir u WC-u. I bilo dramatično. Nije imao izbora čovjek i što ti kažem, stradala je boarding karta. Oulele. A to nije baš lako. Oboga mi nije samo ni boarding karta, tvrda je ona, stradala još nešto. Tvrda, nezgodna i onaj podmetar za pivo, dva komada, ona papirna tanka. Tako zvani krekeri. A posle boarding kartu odneo tamo si ga neći. Pa dobio novu boarding kartu, jer ova nije više ličina, nije nešto. A i jedan stigo na avion. Nije tela stjordesa da je primi. Kaže, ovo vam ja poništiti u ovoj mašini neću. Ovako. Ali vi se šalite. Ja znam ljude koji su u ovakvoj nesrećnoj situaciji i za razglednice hvatali, da ne kažem i za poštanske marke. A ja, ja. Pa staviš je na vrh prsta, verujte mi, i poštanska marka je spas u ovakvim situacijama. Da, čekaj, i za slamku vata, je li tako? Jest, kad zagusti do gura, do cara, do duvara. A čekaj bre, sad si zaboravio si malo pre kad smo pričali o tome, šta si rekao da je on morao da bira između? On je morao bira između... između zatvora i pritvora, ali... Neizvesnog zatvora i izvesnog pritvora. Da. Neizvesnog zatvora i izvesnog pritvora. Ljudi. Ali ja pretpostavljam da je Meho, mučeni Meho, meni je stvarno njega žao. Mi smo svi nekad se nađemo u toj situaciji, ali nas ne prate toliko ovi tabloidi i radikali. Pa da, že svi Meho. To treba da nosimo. Že svi Meho. Charlie. Samo se zanima šta je na bedžu. Kao ilustracija. Pa parfem i tri karmina, razumiješ? Dobro. I Meho između njih. Ali ja mislim da je on doživio čovjek, vjerojatno, imanje od glavnog čovjeka u ovoj zemlji, koji jedini može da izdrži u free shopu 14 sati je ne ode u klozet. Tako je. Ali on možda postane sumnjiv poslije, mislim, jedino što ko 14 sati sve moje žene ostaje u free shopu, nikom.
Zašto je najluđe od svega ovoga? Što je u skupštinskoj raspravi su radikali, pazi radikali, zamerili Mehu Omeroviću da sramoti Srbiju. Jo, Bože me sačuvaj. Jer da je klozet bio u Hrtkovcima. Da. I da nije parfem, nego neko rasterivanje ovih građana suprotne nacionalnosti, to ništa ne bi bilo sramota. A ovako parfem u klozetu, to nikako ne treba. Tako je to kad te prozove četnička brigada za zaštitu morala. Jeste. Inače ne bi bila sramota. Jer sramota je... Kad te protera onaj što te protera. Ili kad te protera onaj što proteruje, je li tako? Ne. Kad te protera onaj što proteruje zato što te proterala. Kad te protera onaj što proteruje zato što te proterala. Tako je. Ja mislim da malo proterujete. Malinari iz Prijepolja nekoliko dana su blokirali magistralni put prema Crnoj Gori, nezadovoljni otkupnom cenom maline. Ja bih se zahvalio ovim ljudima koji su sinoć prekinuli protest, koji su otišli svojim kućama, ali su magistralu ostavili čistu. Oni su, kad su prekinuli protest, sve za sobom sklonili, počistili, to je dokaz da je reč o srpskim domaćinima. Uklanjanje barikada usledilo je posle razgovora malinara sa narodnim poslanikom Kostom Janjuševićem i sastanka poslanika Aleksandra Martinovića i Marijana Rističevića sa proizvođačima koji su bili protiv blokada saobraćajnica. Vi ste protiv blokade puta? Znate šta, ako zatvorimo, mi zatvorimo i državu, zatvaramo. Mi treba da omogućimo svakad slobodan protok i ljudi, i sredstava, i svega. Udruženja Limske doline i Udruženja poljoprivrednih proizvođača Užica odbili da razgovaraju sa nama. Znači, da sumiram ja. Malinari protiv hladnjačara, među kojima se nalaze novinari, su otišli kod političara, koji nije ni političar, nego je seljak, i on je tu nešto mirio. Jeste, tako je, otprilike. I koliko ja sad opet pa razumem, odgovor u stvari malinara na ovo događanje je da se naprave tabloidne novine koje izdaju malinari, ili makar da malinari kupuju papir za novinski, da bi oni uzvratili novinarima za učestvovanje na malinarskom tržištu. Pa jeste, pošto ovaj novinar jedan učestvuje, ovaj glavni novinar, on se zove, i taj list može se zove Malinformer. Malinformer, to je odličan naziv, to bi imalo tiraž ko malina. Jeste, a to je inače deo jednog procesa koji se zove uništavanje poljoprivrede i seljaka u Srbiji. Pa jeste. Jer šta će na kraju krajeva Srbiji poljoprivrede i seljak? Kad je ona bila pa poznata po poljoprivrede i seljacima, stoci, svinjama ili već ne znam jače? Mi smo sad, istorijski smo poznati što je tradicionalno Srbija pravila kablove uz pomoć radnika u pelenama. Naši seljaci sad žive na Vračaru, uselili su nove stanove i piju kafićima. Naša stoka koja je nekad bila na selu, ona više nije tamo. Ona ima džipove i džipovi se parkiraju na pešačkim prelazima. Znači mi smo tu gotovi, kraj. Šta će ti seljak koji u Srbiji? Sede na Vračara i pio onaj smuti od maline, je li tako? Smuti od maline, a maline iz Poljske. Ja nemam komentar, tekstualni komentar na ovo, ja ću da jedem maline. Što? Pa, neću da pričam o štrajku, nego ću da jedem ono što je predmet štrajka. Ko zna da li ćemo do godine uopšte jesti domaće maline? Ko se malinjake seku, uništavi, šta će? Šta će ti malinjak? U znak protesta. Evo, ovo moje nazovite štrajkom sitošću. Pošto nemam snage za štrajk glađu. Sponzor emisije Malinari iz Prijepolja. A nekako su ti malinari, oni su korbrede da su oni neka najugroženija kategorija stanovništva u Srbiji. A šta, ili nisu? Pa, koko se bune i štrajkuju, oni vratno jesu. Dobro. Mislim, nisam baš ušao u tematiku, ali ja pretpostavljam da ima tu mnogo podvrsta gorih. Recimo, malinar koji ima kredit u Švajcarcima. Pa onda ima malinar koji radi u Juri i ima kredit u Švajcarcima. Kuku. Pa onda ima malinar koji je penzioner. A najgore je malinar, valjda onaj malinar što ide kod Rističevića da se s njim složi da nije potreban štrajk malinara. E, taj. A to su ovi, što ovaj kaže čovjek, to su ovi malinari Dragana Jevočićevića, kako je rekao ovaj član odbora za poljoprivredu koji je izašao, to je Miki iz Trstenika, ja ga poznajem. I ja mislim da, pisalo je tu po nekim tabloidima da ovaj taj kolega cenjeni ima hladnjaču, ja ne znam šta će... Vi to imate provereno nešto ili pričate na pamet, o čemu pričate? Imate hladnjaču, zašto ste kupili hladnjaču? O čemu je reč? Je li zabranjeno u Srbiji imati čovjek prosječan
građani Srbije, jel ne može da ima hladnjaču? Pa može da se malo... Ko zna šta ja imam u toj hladnjači? Papir. Možda ja tu držim papir, možda ja tu držim na ledu neke ljude u toj hladnjači. Vi tu hladnjaču koristite kad zapenite tako da se hladite. Ovo što vi tako malo pričekate da ja završim, pa teko ne vi da se uključite. Dok će se to ne ide? Ali vi meni uparate. Ko je kome uspio? Hoćete malinu? Šta hoćete? Hoćete vi da... Hoćete vama da je na hladnjaču? Šta hoćete? Evo, ohladite, mislim. Stvarno ohladite. Zoran Radojičić, direktor Dečije klinike u Tiršovoj, novi je gradonačelnik Beograda na predlog Srpske napredne stranke. Bivši gradonačelnik Siniša Mali nedavno je izabran za ministra finansija, dok je gradski menadžer Goran Vesić ostao u vrhu beogradske vlasti. I kao što smo u kampanji pričali, još jednom želim da naglasim da mi pre svega imamo tim, da imamo tim ljudi koji je u prethodnom periodu vodio Beograd i imamo nove ljude koji će zajedno kao jedna celina voditi Beograd u narednom periodu. Pa konačno smo dobili prvog urologa na čelu grada Beograda. I ovaj čovjek Radojičić, on je specijalista urologije i mislim hirurgije. Dobro. I to i nije loše, pravo da kažem, da bude urolog, da urolog rešava te komunalne probleme, tu kanalizaciju u Pirosavi, te septičke jame u Rušnju. Da. Jel, ako već ne možeš da im izgradiš kanalizaciju, onda bar kao urolog možda odeš među narod, da im objasniš, prosto treba se uzdržavaju ljudi, mislim, kada imaju uzore u vrhu države što tiče toga. A sad, meni je uvijek zanimalo kako čovjek postane urolog, recimo. Jeste vi čuli nekad neko dete da kaže, šta izbudeš kada porasteš, kaže, bit ću urolog? Ne, ili sanjao sam da postane urolog. Sanjao sam, da. Imam noćno okrenje. to. Ali, ajde, to mogu i da shvatim. Dobro. Kasnije, ali ne mogu shvatiti nikada neko želi da postane gradonačelnik Beograda na predlog odborničke grupe SNS-a, kome će zamenik da bude Goran Vesić. To nisam vidio nikad u životu. Sanjao sam Gorana Vesića. Mislim, ozbiljnog čoveka da to pristane. Ali vidi, nemoj da kritikujemo mi to mnogo. Jer nemojte zaboraviti, ovo je jedan redak slučaj da se na čelu Beograda nalazi čovjek koji je doktor, a stvarno je doktor, u smislu ima bre diplomu, titulu bez prava, ništa falsifikovano, ništa bugarski geopolozi. To je dobra primetba. Da, bome. I još nešto sam primetio, ste provalili da otkad je predsjednik postao doktor ovih nauka u Azerbejdžanu počasno? Azerbejdžanskih nauka, jeste, onda je sve samo doktori se imenuju. Doktor Siniša Mali na mesto ministra financija, doktor ovaj sad na mesto gradonačelnika. Zezanje, samo kolege bira sad više, nema ovo zezanje, ko nije doktor... Jedna čeka šta će doktor Igi da postane. Da, doktor Igi, jesu. Ako on još uvijek aktivno. Jesu, peo pregi jedan, Natašu. Ali i nije loše, na kraju krajeva, to što je čovek koji je bio upravnik dečije bolnice postavljen na mesto gradonačelnika, ja mislim da je to potpuno u redu. Zašto to govori o tome da neko misli da je ovaj grad bolestan i da mu treba neko takav, a i da su građani deca. Pa jest. Da neko treba o njima da se brine na adekvatan način. I da im priča na adekvatan način. Na bajke, da bome. Svi ti doktori imaju neku priču da pristupe dete, da se plaše doktora. A takvi su i ovi birači. Jest. I nije loše to što je on doktor. On može, on grdne neke bolesti može da leči. Hercegovitis, recimo. Kako je da? To je bolest od koje se dobija patkina žutica. Ne si čuo to? Rasvetitis isto se leči. Kako? Rasvetitis. To je kad ti se cijela godina priveđi Nova godina. To isto može se leči kad si na mesto gradonačelnika. Onda recimo jarbolitis, možda uspemo da i to izlečimo uz pomoć doktora. Znači doktor je u stvari, kad malo razmisliš, pravi čovjek za jedan bolestan grad. A na kraju krajeva, ja bi samo doktori stavljao, on je pravi čovjek za prosto bolestnu zemlju. Nama treba doktor. Nije ni čudo što je predsjednik postao doktor umeđu vremena. Po doktori su umeđu vremena. Dakle, pošto je Beograd dobio novog gradonačelnika, red je, po mom mišljenju, da dobije i novu ili bar adaptiranu himnu. Evala si se dobro sveti. 1, 2, 3. Ti imaš čudesnu moć da šalješ bager u noć, da fantom bude za sat brži od MUP-a. Fontane podižeš svud, tu baš je potreban trud, da voda ide u vis dok ritam lupa. Beograde, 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 kad turisti iz Bugarske sad navale. Beograde, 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 da vide na šta liči Cvetni trg. Beograde, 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 svi vole tvoje građevinsko zemljište. Beograde, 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 tvoj divni parking servis želi svak.
za metro nije vreme sada. Gde nema gužve, nema Beograda. Beograde, Beograde, dokazim tvoje raskopane ulice. Beograde, Beograde, ja najviše na svetu volim te. Sve panoramske tvoje točkove i ulice sve hercegovačke, sve jarbole i duge gondole, da, i 54 fontane, da, i jelke i najskuplje rasvete. Tu provizije baš se osete, kompletni idiote grade moj. Joj. Drugu godinu predsjedničkog mandata Aleksandar Vučić počeo je najavom o povećanju plata. Prvo obećanje o magičnoj granici od 500 evra dao je 2016. godine. Tada je rekao da će to biti prosečna plata već 2017. Kada se u tu godinu ušlo, rok je pomeren za njen kraj. Sada izlazi sa novim obećanjem. Imaćemo povećanje plata pre kraja godine. Te plate će se približavati onome što sam rekao da je cilj, a to je blizu 500 evra. A šta biše prvo pitanje? Prvo pitanje je bilo upravo vezano za prosječnu platu od blizu 500 evra. A, za N1, da. Pa dobro, ti stručnjaci svaki dan to rade. Šta oni, da nema mene, ne znam ni šta bi radili u svom programu, pravo da vam kažem. Ne bi imali drugu temu. Samo čekam kad ću i u vremensku prognozu da mi ubace. Poštovani gledalci, dobro večer. Vreme danas, ja i dalje vedrim i oblačim. Ne znam da li vi osjećate, ali pritisak je ogroman, naročito sa zapada, i to dovodi do naglog zahlađenja na Kosovu. Zbog toga se nad Prištinom spustila jaka magla u kojoj se više ne vidi ni zajednica srpskih opština pred nosom. Ali nadamo se da će sa istoka naići povoljniji vetrovi, jer u Kremlju je trenutno prava arapsko-prolećna, da ne kažem sirijska, temperatura od 29 migova. Uz veliku vlažnost vazduha od čak S300, ako ne i S400%. A u Srbiji će se nastaviti padavine. Pre svega pad nataliteta, a također i pad cena malina. Ono što sigurno neće padati jeste broj mladih gastarbajtera koji odlaze u Nemačku, Švedsku i Kanadu. Također, cena goriva neće padati, rekao mi je moj prijatelj Šejk bin Zajed, citiram, el tome nemojte da se al džabe el nadate. Dugoročna prognoza MMF-a kaže da se očekuje porast penzija i državnih plata, doduše ne zna se kada, jer je došlo do malog kvara u meteorološkoj stanici u Ministarstvu financija. Temperature političkih partija su, naravno, i dalje u padu. Demokratska stranka minus 2 stepena Celzijusa, Pokret slobodnih građana minus 3 stepena Celzijusa, Dveri minus 3 stepena Celzijusa. Đilas još nije u padu, ali pašće ga valamajci i on. Tako sam informerisan. Stanje na putevima. Zbog radova na putu Beograd-Priština, Beograd-Istanbul i Beograd-Moskva, biće usporen saobraćaj na putu Beograd-Brisel. Vreme sutra, najbolje u novijoj srpskoj istoriji. Dakle, nisam verovao da ću na kraju ovo da kažem, da ću ovo ikad reći, ali ne menjajte kanal, stiže priča za laku noć. Bilo je to davno, davno, još prošle nedelje. Bilo jednom jedno veliko, ozbiljno i jako žuto pleme, pa se onda pretvorilo u jedno bahato, potkupljivo i samozaljubljeno žuto pleme, od koga je na kraju ostalo jedno malo, ruinirano i nokautirano žuto pleme. Ono je sad dobilo novog poglavicu. Što je dobro, jer su tako bar shvatili da su postali Indijanci. I onda je poglavica odabrao sebi ratničko ime Zoran Bik koji luta.
Pre njega su se poglavice zvale Dragan, bik koji šuta, Bojan, bik koji se pajta i Dragan, bik kome je kosa žuta. A priča se po vigvamima da se ovaj poslednji sprema da postane i novi plemenski vrač. Haug. San svakog ozbiljnog svetskog investitora koji drži do sebe je da dobije ulicu sa svojim imenom 10 km od centra Čačka. A pošto je Peter Kellen investitor koji je rešio da uloži 50 miliona evra u fabriku Forwerk Autotech i da zaposli oko 1000 ljudi, onda teško da postoji adekvatni način da mu se grad zahvali i izađe u susret njegovoj investiciji. Njegovo ime će dakle od sada nositi jedna važna čačanska saobraćajnica, ne baš u centru Čačka, ali zato blizu Požege. Inače, umeđu vremenu je odbačena inicijativa nekog anonimnog pojedinca da se izgradi saobraćeni prsten oko grada koji bi se zvao Kružni put Velimira Ilića ili Veljin prsten ili Bulevar Kraduckanja. A parlament Ugande i njen predsednik Museveni nastavljaju da prednjače u inovativnim zakonskim i poreskim rešenjima. Posle inicijative za zabranu praktikovanja oralnog seksa, jer usta služe za jedenje, a ne za i tako dalje, stiže i Musevenijevo najnovije rešenje za bržu otplatu ogromnog duga Ugande, popularno nazvanog Duganda. To rešenje je mesečna taksa na Facebook, Viber i Twitter, jer se korišćenjem njih, kako on kaže, pospešuju tračevi. Zanimljivo. Nadajmo se samo da naša vlast neće doći na neku sličnu ideju za punjenje budžeta, pa da recimo bude oporezovano ili čak kažnjivo negledanje zadruge ili parova, širenje neistina da u Beogradu ne postoji metro, spekulisanje o tome da imamo najskuplju fontanu i novogodišnju rasvetu na svetu i da su one buduće 54 fontane, gondola, jarbol i panoramski točak niz preskupih i u ovom trenutku besmislenih projekata koji će predstavljati samo spomenike nečijoj sueti. U muzeju Ermitaž u dalekom Sankt Petersburgu živi Ahil, jedan vidoviti beli mačak koji nije samo mišolovac, već je i službeni vidovnjak svetskog prvenstva u fudbalu. A ovde kod nas živi jedan uporan i vredan, ali jako umoran vidovnjak, naš predsednik, koji od tog umora često ne vidi ni belu mačku, pa zato ne može baš precizno da vidi ni da li će ove ili sledeće godine biti vraćene dugovane penzije i da li su nam prosečne plate već dostigle 500 evra ili će tek dostići kad nam za dve, a najviše tri godine bude baš ono mnogo dobro. U stvari, nama je već mnogo dobro, nego mi to ne vidimo, jer nismo vidoviti kao on. Jedino što smo ovih dana uspeli da vidimo je da se pojavilo nekakvih 10 miliona evra viška s kojima niko ne zna šta bi, pa je predsednik zamolio premijerku da mu dozvoli da te pare obeća onim najugroženijima, fudbalerima. Naravno, pod uslovom da pobede na svetskom prvenstvu, jer ako budu drugi, moraće, boga mi, da se zadovolje sa 5 miliona evra. Pa nek malo stegnu kaiš. Laku noć.